Obilazeći Južno-Banatski okrug video sam šta je urađeno, zbog čega sam srećan, ali sam video i šta je još moglo da bude urađeno, rekao je predsjednik Srbije okupljenim Pančevcima. Mogli smo i morali više i bolje, ali video sam i stvari koje smo uspjeli da pokrenemo i promenimo, kaže Vučić. Posebno sam ponosan na to što ćemo krajem aprila ovde u Pančevu otvoriti CT fabriku, dakle najboljeg nemačkog komponentaša automobilske industrije, koji će zapošljavati više od 1000 ljudi ovde u Pančevu. Oni će napraviti svoj naučno-istraživački centar, dakle razvojni centar u Pančevu, gde će zapošljavati i one najobrazovanije sa najvišim platama. I to je jedna od stvari na koje sam veoma, veoma ponosan, jer ta fabrika doneće mnogo novca Pančevu, ta fabrika zaposliće mnoge ljude desetinama godina unapred i vidjet ćete i za 10 godina, kad neki drugi budu govorili o svojim problemima, a koji budu upravljali Srbijom, mnogi od vas setit će se, a to je u vreme onoga Vučića stigla ta fabrika, ne znamo koliko ste vi toga posle njega uspjeli da napravite. Nedostaje još jedan pogon u Opovu, jedan u Kovinu, jedna malo veća fabrika u Vršcu, rekao je Vučić i podsjetio da je u proteklih 5 godina otvoreno 180 fabrika u Srbiji. Voleo bih da mogu da otvorim još 100 u naredne 4 godine, ali za to su nam potrebni mir i stabilnost u trenutku kada mnogi pokušavaju da sruše Srbiju, zaključio je predsjednik Vučić. Bili smo šampioni u investicijama u regionu prošle godine. 3,5 milijardi evra stranih direktnih investicija. Svi ostali na Zapadnom Balkanu zajedno nisu došli do 2,5 milijarde. Svi ostali zajedno na Zapadnom Balkanu. I zato, nemojte da budete naivni ljudi, upravo zato, a Srbija mnogima smeta i u regionu i njena nezavisna pozicija u svetu. Zato su mnogi krenuli i zato mnogi hoće da sruše Srbiju. Iz polja i iznutra. A šta mislite zašto? Ja neću da govorim mnogo o drugima. A šta mislite zašto bi neki da nas vrate u prošlost i da se vraćaju na vlast kao da nismo videli kako je bilo pod njihovom vladavinom? Pa samo zato što vide da neko obezbedio da u Srbiji ponovo ima novca, da u Srbiji ponovo ima budućnosti, da bi još jedno mogli da opljačkaju Srbiju, da bi još jedno mogli da uzmu crno ispod nokta kao što su joj uzeli pre 6, 7, 8, 10 i 15 godina. E to je stvar koju ne smemo da im dozvolimo. Problem onih koji misle da je narod zaboravan i o tome što mi moramo da se bavimo svim državnim pitanjima, što nemamo dovoljno vremena da im odgovaramo, zato misle da svaka laž može da prođe. Danas sam u svakom mestu koje sam obilazio negde imao 1000, negde 2, negde 3000 ljudi. Nekada to ne mogu da skupe ni u Beogradu, a kamoli u malim mestima kao što su Opovo, Kovin, Bela Crkva. I to pokazuje da narod naš odlično razume i kakva politika je Srbiji potrebna, ozbiljna, odgovorna, kakav posvećen i marljiv rad. Plašim se da ne razumeju zato što oni i dalje misle da je normalno da kad obavljaju javnu funkciju, njihove privatne firme imaju prihode od 500 miliona evra. Zamislite, poštovani građani Pančeva, kako biste i koliko živeli bolje da je tih 500 miliona evra došlo u Pančevo? Koliko biste fabrika imali? Koliko biste traktora više na svojim njivama mogli da upotrebite? Koliko bi vam škole, bolnice i vrtići bili lepši i uređeniji? To su neki ljudi uradili i nemaju stida, nego i danas traže da vrate Srbiju u prošlost. Naš odgovor je jedan, jedinstven i jednostavan. Oni čija politika jesu vešala, nikada neće biti budućnost Srbije. Oni koji vređaju pravni fakultet, studente, profesore pravnog fakulteta, valjda zato što ne služe njihovim političkim interesima, koji govore da su naši fakulteti smrdljiva mesta, mesta kriminalaca i ološa, a ti ljudi koji o tome govore znaju o fakultetima taman toliko koliko su ih videli iz svojih skupocenih limuzina i džipova dok su jeli pljeskavicu i pivo u svojim automobilima. Takvi ljudi ne mogu da predstavljaju budućnost. Budućnost moraju da predstavljaju vredni, marljivi ljudi, dobri domaćini, oni koji misle na budućnost Srbije, oni koji žele budućnost Srbije, oni koji žele da se bore za veće plate i penzije.
sve ostalo po mašinske partije. Sve rečko šta je aktualno. Nastavili smo se radnju sa Irakom i podržavanjem nas. Predsednik je prethodno u okviru kampanje Budućnost Srbije na kraju obilaska Južno-Banatskog okruga posetio fabriku UTVA avioindustrija u Pančevu. Ima li tu ništa da vredi? Vučić je sa rukovodjacima i radnicima dva pogona razgovarao o avionima i helikopterima koje će proizvoditi i o obuci električara i mehaničara za avione Sova i modifikaciju krila za Lastu PT-2.